Predlog advokatice porodice Kecmanović da se parnični postupak prekine jer njihova imovina neće moći da podmiri ni sudske troškove, danas je naišao na oštru reakciju majke ubijene Sofije Negić. Na početku svedočenja Milanka Negić je rekla da je priča o novcu i troškovima suđenja vređa i od sudije je zatražila da ih sve zaštiti od toga. Opisivala je svoju ćerku Sofiju od dana rođenja, pričala o njenom detinjstvu, školskim danima. Sofija je, kaže, bila nestvarna, najbolje od svojih roditelja, pa i više od toga. U prve vesti o zločinu 3. maja nije verovala. Pucnjava u školi je za mene bila nemoguća. Zvala sam Sofiju, nije se javljala. Onda sam se čula sa njenom drugaricom koja mi je rekla da je videla Sofiju kako leži u hodniku. Posle da je i krv oko Sofiji. Jurili smo od škole do bolnice i nazad. Na kraju su nam u policiji rekli da nemaju dobre vesti. Posle zločina znala je da maloletni ubica ne može krivično da odgovara, a da protiv njegovih roditelja mogu da pokrenu samo parnični postupak. Uređeni sistem je pokazao u stvari koliko smo mi, koliko su svi ljudi nezaštićeni. Kada je u pitanju odgovornost roditelja ubice, Milanka zaključuje da su se u toj porodici očigledno gajile pogrešne vrednosti. Odgovornost škole posmatra kroz mlađeg sina, koji sada ima 5,5 godina i ne razume objašnjenje da je Sofija sada na nebu. Nema odgovor na pitanje kako će sina pripremiti za školu. Kako ću sinu da kažem da je Sofija otišla u školu i da je tamo ubio jedan drug iz škole? I kako ću, kad mu to kažem, da ga ispratim u školu? Posle svedočenja Milanke Negić iz postupka je isključena javnost, jer je svedočilo petoro dece, braća i sestre ubijenih đaka.